Danas pravimo izvrsni sos ili umak od sira, kako god vam je lepše. Ovaj umak će u mnogome ulepšati ukus piletine ili nekom drugom mesu koje pripremate. Dobrodošli na kanal Dobri recepti. Zasucite rukave, pravimo odličan sos od sira. Za početak iseckajte jedan mladi luk na kolutiće. Sada sipajte maslac u tiganj i ugrejte ga. Nije potrebno da bude jako vruće. Kada se maslac otopio i zagrejao, sipajte u tiganj mladi luk koji ste prethodno iseckali i dinstajte ga otprilike 1 minut. Nakon toga sipajte brašno i promešajte kako se ne bi stvorile grudvice od brašna. Kada ste dobro umešali brašno, na red dolazi mleko. Sipajte mleko i istovremeno mešajte varjačom da se ne bi zgrudvalo. Ako vam se recept dopao, zamolit ću vas da zapratite kanal Dobri recepti. Vas ne košta ništa, meni daje podstrek da nastavim da snimam nove dobre recepte za vas. Hvala vam. Kuvajte neko vreme dok mleko ne krene da ključa. Kada je provrilo, u tiganj sipajte narendani parmezan i sve vreme mešajte varjačom. Mešajte i ostavite na vatri nekih 30 do 40 sekundi dok se sir ne otopi i lepo sjedini sa ostatkom sosa. Sada ćemo pogledati šta vam je sve tačno potrebno za ovaj ukusni sos od sira. Oko 35 g putera, 100 g rendanog parmezana, 30 g brašna, 3 decilitra mleka, pola kafene kašičice slatke aleve paprike, 1 kafena kašičica senfa, malo soli po ukusu, malo bibera i 1 mladi luk. Nadam se da vam se dopao recept, vrlo jednostavan za pripremanje, a daće vašem jelu izvrsnu notu ukusa i mirisa. Napišite u komentaru ispod videa uz koje jelo biste pravili i poslužili ovaj sos od sira. Do narednog recepta veliki pozdrav i čuvajte se!